Evo vidjeli smo kakve su šanse za izbore. Konzervativci, laburisti, očekuje se pobjeda laburista, međutim, malo pre smo komentarisali dok išao prilog, tvrd je sistem. Šta se može zaista očekivati? Tvrd je sistem i mislim da u nekim segmentima oponaša izborne scenarije u Sjedinjenim Američkim Državama, gde kao što znamo da se je uporno insistiralo samo da ne dođe Trump na vlast. Međutim, prosto da zaokružimo ovaj ciklus razgovora, ja mislim da u suštini oni sami koji sebe pronunciraju kao demokratske zemlje, da oni kompromituju demokratiju.